Ovo je emisija o našim vrednim, uspešnim i talentovanim sugrađanima. Danas ste sa nama Vladana Bizovski, etnomuzikolog, nastavnica muzičkog u Pinki školi i u školi Slobodan Savković, znači u Staroj Pazovi i Starim Banovcima. I horovođe u horovima u tim školama, kao i horovođe Svetosavskog zvonca, horića koga smo imali prilike nekoliko puta da slušamo, i to je samo nešto malo od onoga čime se Vladana bavi. Mi smo sada ovde kod tebe u kabinetu u Pinki školi. I počinjemo priču tamo gde smo stali pre nekoliko godina, jer smo, to naša publika verna zna, razgovarale ne znam pre koliko godine kada si počinjala na akademiji, ali već uveliko bilo u muzici. Kako se ti sećaš tog vremena, te broj studija i srednje škole i sve? Da, sećam se. Prije svega hvala na lepoj najavi. Da, to je bilo, bila sam i uveliko na studijama, a završavala sam paralelno srednju školu, solo pevanje, u stvari, ovaj smer u srednjoj školi Isidor Bajić. Da, to mi smo pričali tada, sada je situacija ovako, završila si školu. Da, i neki snimci, onako, bilo je... Postojali su i pevala si na kraju, što očekujemo ovaj put. Biće sve. Dobro. Završila si akademiju. Tako je. Onako, u roku, sve brzo. Da, to je bilo, zapravo, onako, bilo je baš lepo i sve je teklo kako treba. I eto, otvorila se prilika da se ubrzo i zaposlim i u jednoj i drugoj školi. I nakon par godina se taj fond i pop, onako imam prosto 100% negde časove, i to je za mene svakako uspeh. I vodiš hor u jednoj školi i u drugoj školi. Tako je. I zapaženo je to, slatki su na ovim manifestacijama, Minitini Fest i tako dalje. Da, tako je, uvijek su uključeni u neke aktivnosti koje organizuju kako i opština, Centar za kulturu, tako i u mnogim humanitarnim organizacijama i manifestacijama, a sada i naravno sa Svetosavskim zvoncem, to se proširilo i van Stare Pazove. Da se vratimo na to vreme kada si ti studirala, bila si član hora i u srednjoj muzičkoj školi i kasnije? Da, bila sam član hora, a posle toga smo prosto zbog obaveza nisam mogla više da budem aktivni član hora, nego ono kad su bile neke velike manifestacije, onda sam bila onako neko ko je dolazio par probi pred sam nastup. A svakako smo imali dosta aktivnosti u okviru etnomuzikologije smera, dosta smo radili kao etnogrupa i u okviru orkestra narodnih instrumenta, tamburaškog orkestra. To kao etnogrupa, i tada si pevala, vola si da pevaš tu vrstu muzike? Kako da ne, da. Zato sam i upisala zapravo etnomuzikologiju, ako se ona bavi istraživanjem etnomuzike, odnosno tradicionalne srpske muzike, kako instrumentalne, tako i vokalne, ali uvek je taj akcenat bio na prosto vokalu i na pevanju. Da, ti se baviš onda i interpretacijom i okupljaš oko sebe devojčice koje isto to vole, i devojke već sada. Imali smo priliku nekoliko puta da čujemo o tvoju etnogrupu ovde. Tako je, da. I skoro smo na ovom koncertu gradskog hora, gde smo uvek se odazivamo zapravo i bude nam čast da budemo gosti. Takođe i na aktivnostima, na koncertima ili manifestacijama koje organizuje i Fenix, Udruženje invalida, Centar za socijalni rad, kad su u toku, evo sad ovi oktobarski dani, Starima s ljubavlju. I tada uvek imamo prilike da učestvujemo i zaista nam predstavlja to zadovoljstvo i čast. Pa dobro se onda organizuješ, pošto imaš mnogo obaveza u stvari ovako, kada se samo pobroji. Ja nismo pobrojali sve, nismo rekli važno, samo spomenuli Svetosavsko zvonce. Kako je došlo do formiranja tog hora? Do formiranja je došlo tako što smo Marija Kuzmanović, učenica tada 6. razreda ove škole, i ja onako početnica u ovom poslu, osmislila je jednu pesmu na temu zavičaja, i zvala se Sabor, i poslali je na konkurs Svetosavskog zvonca, gde je nagrada bilo putovanje na krv. Nismo se nadale, ali smo osvojile to prvo mesto u tom muzičkom delu i pošli smo na krv. Tamo smo bile podstaknute svim tim emocijama koje smo proživele dok smo bile u poseti i
obnavljale te spomenike, inspirisane prosto time što smo videli utiscima sa Krfa. Ona je napisala opet pesmu, a ja ubrzo osmislila muzičku pratnju za tu pesmu i melodiju. I to smo onako predstavile vođi projekta Dimitriju Stikiću i njemu se to dopalo i to je postala himna projekta Stopova naših predaka. Da bi se ja tu nekako uključila u sve to i aktivnije se odazivala svim tim manifestacijama i prosto je predloženo da taj moj horić, nekoliko odabranih članova iz ovog hora ove škole, Pinki, i hora u školi Slobodan Savković, njih 20-ak su postali u stvari hor Zvonce i sa njima stvarno smo imali dosta uspešnih nastupa i van Stare Pazove. Da, pevali ste pred Patrijarhom, pevali ste na velikim scenama. Tako je, to je prošle godine bilo, je ta tako neka kao kruna, početna kruna u Sava centru sa Slobodanom Prkuljom i u Srpskom narodnom pozorištu. Da, s njima nekako organizuješ probe kad je tako te vrste mešan. Hor, jedna škola, druga škola. To su odvojene probe, prosto jer sa njima opet radim neki drugi repertoar i potrebno je više rada i više vremena. Tako da to bude i uskladiti, jer su sada recimo ima srednjoškolce i onda prema njihovim rasporedima moramo da se uskladimo i s vremenom i tako. Odlazak na Krf. Mislim, ostrovo koje je vrlo značajno za srpsku istoriju. Kako ti se to učinilo u prvi mah, kako ti se tada čini, pošto se vaša aktivnost tamo nastavlja i doprinose, čini mi se, ukupnom sećanju, tako kako se zove, tako nastoji da kod dece probudi neko interesovanje i za taj deo istorije i nekako se i tamo sami radite na tome da se ne zaboravi. Tako je. Prvi utisak mi je bio iz te perspektive da sam ja prvi put tamo, odnosno da prvi put saznajemo da postoje ti spomenici i učestvovanje u obnavljanju tih spomenika, bilo je stvarno onako, prosto budilo meni od neke emocije koje ni ne mogu da se izraze rečima, osim da vi to sve posjetite i doživite. A onda, posle kad sam bila u ulozi vaspitača, onda sam posmatrala kako to deca doživljavaju i to su opet stvarno specifični utisci i i taj nekako doživljaj kako se oni kroz tu istoriju, kroz tu neku istu temu i aktivnosti postaju bliski jedni drugima, razumeju se više, ostaju i dalje u kontaktu ta deca koja su sa raznih strana Srbije iz različitih delova, ali povezani oko istog i sabrani oko iste teme. Tako da je, eto, tako sam uvijek posmatrala kako to sad nova generacija reaguje. I uvijek smo, naravno, imali te aktivnosti muzičke, gde ja onako oformim neki hor, pitam ih ko je bio, ko voli da peva, ko je u horu i tako dalje. I onda mi odmah krenemo sa tim tematskim pesmama, Tamo daleko kreći se lađa Francuska, ovom himnom Oseti Vido, i tako da je uvek tu protkana i ta muzika i stvarno bude nam prelepo na tom kruku. I za tih 14 dana ih spremiš da mogu da izvedu nešto tih pesama? Spremim ih ja za 2 dana. 3 dana i rok, onda imamo neke aktivnosti, pogotovo prvih dana posećujemo ostrovo Vido i tu je prosto... Duhovno ih spremiš. Da, to je nešto posebno kako oni to otpevaju i onako imali smo jedan moment kada je posle pevanja himne Oseti Vido onako ostao taj zvuk talasa koji zapljuskuju stene, onako koji su dovršili prosto tu našu pesmu ili možda su se, to smo mi sad interpretirali tako da su se ti preci nekako nama zahvalili kako mi u pesmi kažemo, pa odnosno oni na završetku kažu hvala vam što ste došli, nismo zaboravljeni, eto tako. Taj šum talasa nas je posebno dotakao. Dotaklo te i nešto što se desilo sada, nedavno baš, a to je poseta Kosovu i Metohiji u okviru neke humanitarne organizacije. Da, organizacija humanitarna koja se zove Osmeh na dar, centar te organizacije u Beogradu, ali
postoji u Novom Sadu i povezani su sa drugim humanitarnim organizacijama, pa tako i sa Svetosavskim zvoncem, gde smo mi od prošle godine skupljali paketiće za djecu sa prostora Kosova i Metohije. I to je sad ovo putovanje moje bilo nekako neočekivano. Vođa te humanitarne organizacije i samog puta me pozvala i ja sam se onako rado odazvala. Imala sam prilike skoro da posjetim Kosovo i Metohiju sa porodicom svojom, ali ovo je bio neki drugačiji doživljaj gde smo mi svi mladi, sabrani oko te opet iste ideje i zapravo posjećivali smo tamo i porodice i enklave i prosto videli kakav je život tamo. Znači niste bili na severu Kosova, nego u enklavama baš? Da, bili smo u enklavama, posjetili smo manastire, odnosili opet tu paketiće i neverovatan je osjećaj koliko su oni srećni kad nas vide. Da li je to najjači utisak sa tog putovanja? Još uvijek se to nije sleglo i svi u grupi onako šalju slike, snimke, zahvalnost, svoje utiske. A nekako najveći utisak je to koliko su tamo ljudi zaista zahvalni kad nas vide i srećni, što njih niko ne zaboravljamo mi da su oni tamo, iako je malo porodica ostalo, iako dalje preživljavaju strašne trenutke i to što je prenešeno u medijima nije nikakva, da kažem, neka priča koja bi kao nas potresla. To se stvarno dešava i mnogo teže situacije, ali oni to sa radošću i hrabrošću preživljavaju. Zaista su hrabri u tome što ostaje i bore se za svoju zemlju. Da li ti onda nastavljaš da srađuješ sa tom humanitarnom organizacijom? Kako da ne. I tvoja uloga je tu neka spona između opštine možda ili ove zajednice sa njima? Da, mi smo, prosto to je na nivou negde opštine, škole se angažuju i tu su recimo značajna deca koja su išla također na krv, jer su oni onako aktivni volonteri koji se rasporede u školama i obaveste, prosto upute škole šta je to, kakva je to aktivnost i organizacija i kakva se akcija u stvari sprema. I prošle godine smo uspeli da skupimo oko 1000 paketića. Odlično. Tako da mi je to, ja mislim da će biti sve više i više kako se prosto bude i kako budu upućeni svi ljudi šta je to i razrađena prosto ta tema. Da, akcija će se proširiti verovatno. Da, sigurno. Doprineće tom i tvoj angažman bez sumnje. A ovo, krfo, da završimo priču s tim da se tamo proširuju vaše aktivnosti i čini mi se da bilo je najave da će opština se angažuje tamo i naprije možda neki kamp ili tako nešto. To je priča u veliku toku, tako je. Mislim da su dobili zemljište i sad sve to polako kreće da se radi na tome. I onda će to biti uključeni zapravo svi koji su, sva deca koja su sad možda i već na fakultetu, neki od njih, i koji će moći da budu tu i pomoćnici već koji su upućeni prosto novim generacijama i verovatno će da to i traje nekoliko meseci. Da, i veći broj dece će i biti u prilici tamo da bude. I grupe koje će dolaziti, što će stvarno da bude odlična ideja i realizacija, nadam se, uskoro. Ti si talentovana, mlada i pored svega ovog što pričaš, nada sve lepo pevaš. Da li si razmišljala i u stvari da li imaš ideju da nekako u tom smislu razvijaš svoju karijeru? Možeš da pevaš šta god želiš. Aha, da pevam. Šta god želiš. Mislim da u samostalno ili samostalno. Kako god, ili ne znam, da. Ili možda neka etno grupa koja bi bila više medijski eksponirana i tako. Pa znate kako, imala sam ja uvek te prilike i nekako počelo je recimo u srednjoj školi kada su svi mi nekako krenuli, neki od nas su krenuli da pevaju, da li u bendu, da li u nekoj etno grupi. Ali ja nekako nisam, uvek sam, ne znam zašto, ali bežala od toga. Ne zato što mislim da nisam dovoljno dobra, nego prosto čuvala sam se za nešto, a sada mi je jasno zašto, da bi prenela taj svoj talent na decu i u tome uživam.
uživam kada oni onako masovno to prihvataju, pogotovo što ja baš onako insistiram u svom repertoaru da to budu pesme koje čuvaju našu tradiciju i tu duhovnost. I volim kada oni takve pesme zapevaju i onako kad im je srce puno i onda sam ja, to je moje zadovoljstvo i najveća satisfakcija. Znači, ne bi te pokolebala neka estradna ponuda? Ne. Pa smo imali prilike da te čujemo da pevaš različit repertoar i to sjajno radiš, tako da. Pevam, da, ali moja satisfakcija je u ovome što radim, znači u tom pedagoškom smislu. E sad možda naravno bude u tome nešto novo, razmišljam o svemu, prosto ja sam uvijek tako puna ideja sada, da li će to biti neke akcije sa evo tim humanitarnim organizacijama i udruženjima u kojima sam, to ćemo već vidjeti šta. Imam ideje, ali uvek u grupi i uvek za tu decu. Da li je to nešto čime misliš da će biti angažovana i kroz narednih 5 ili 10 godina? Taj pedagoški rad s jedne strane koji te okupira i ispunjava i muzika uz to tako, kolektivno i uz decu. Da, uvek uz decu, to je definitivno. E sad kažem, da li će to biti neki samostalni rad dodatno, mislim da ćete biti obavešteni i svakako ćete propratiti svaku moju aktivnost kao i do sada. Tako da, kažem, imam ideje, ali uvek su vezane za decu i za taj neki kolektivni rad. Da li kroz hor, da li kroz neke radionice. Zainteresovana sam i za tu inkluziju, tako da mi to predstavlja nešto novo, neko novo polje, pogotovo što sam imala prilike da kroz ove organizacije upoznam i ljude koji se bave time. Jedna devojka koja pri Košarkaškom savezu Srbije organizuje turnire za decu sa posebnim potrebama, odnosno za inkluzivne, pravi prosto inkluzivne turnire i odlično je u tome i to me nekako inspirisalo da razmišljam i u tom smeru. Dobro, a da li možeš da kažeš sebe da radiš ono što voliš i da je to izvestan uspeh? Definitivno radim ono što volim i radim srcem i eto, to je to što mogu da kažem stvarno. Uvek idem nekako, uvek pratim taj svoj instinkt, ni o čemu nešto drugom ne razmišljam. I talent. Nekoj koristi i tako, retko kad. Dobro, da li bi mogla nešto da preporučiš ove emisije? Uglavnom se završavaju tako da moj zagovornik kaže nešto u smislu kako neko ko bi želeo da uspe, šta bi trebalo da radi, kako se ponaša i šta da očekuje od sebe, od drugih i tako. Pa, nekako da prate možda tu svoju, da prate prosto svoje osjećaje i ono u čemu uživaju, šta vole da rade. A nekako kad je to iskreno, uvek se otvaraju novi putevi i nove ideje. I pomoć samo od sebe onako dolazi sa strane. I kao i u mom slučaju, prosto radila sam negde srcem pa su se otvarale sve te stvari koje su me usmeravale i dovodile do možda nekih, da kažem, početnih uspeha. Znači, raditi prosto ono što voliš i koliko god ti delovalo teško, ako se prosto osjećaš srećna ili srećnim, kako već, treba da slediš taj svoj instinkt i naravno sa nekom verom, da li će to biti vera u Boga ili prosto vera u neke svoje ciljeve, uglavnom uvek treba da postoji nešto u što veruješ. Evo da završimo ovaj razgovor onako kao smo završili pre ne znam koliko 10 godina možda. Sad uzpratnju instrumenta. Da, sad uzpratnju instrumenta. Izvoli, kaže nam šta ćemo čuti. Čućemo pesmu, evo pošto smo govorili o Kosovu, a ja sam sveže stigla sa tog putovanja, pesma koja se zove Suza Kosova. To je autorska pesma, može da se nađe sad u interpretacijama različitim na YouTube-u, a vi ćete sad čuti evo s moje strane. Kraj izvora